nametanje visokog predstavnika mi smatramo svakim korakom bliže mirnom razlazu Bosne i Hercegovine. I Bosna i Hercegovina, nažalost, ima epilog da će se mirno razići. Da li će to biti u današnjem kišnom danu ili neki sljedeći dana, ja to ne mogu da kažem. Ali da smo pošli tim procesom i da je voz otišao iz stanice i više se ne može vratiti u nju, definitivno je jasno da je tako. To će se desiti na miran način i nikakvog sukoba u tom pogledu nema. Republika Srpska ne planira nikakvu nasilnu secesiju. To su laži propagandnog karaktera, ali Republika Srpska ne želi da bude egzekutor vlasti nad sobom i da doprinese svojoj političkoj smrti. Zato Republika Srpska neće prihvatiti da bude saučesnik u tom. A ako nismo saučesnici, onda je propao model koji on hoće da izgradi. Taj model je, dakle, ostavi za nas.